U postavci Oblaci, kiše i kolibe, crteži, grafike i objekti Slobodana Radojkovića, radovi su odraz njegovog viđenja vremena u kome živimo. Grafike rađene u različitim tehnikama, grafičkim tehnikama i u pitanju su između ostalog i kolaži i crteži, opet u različitim slikarskim i crtačkim tehnikama. Zašto kolibe? Pa opet su to prirodne, to je prosto prirodna forma, imam utisak da svakom od nas prosto, ponekad i poželi da ima svoju kolibu, da ima svoje mesto, dakle potekao i mesto gde može da se skrije i da ponekad bude sam. Radovi su nastajali u poslednje dve godine. Kao primarno sredstvo svog likovnog izraza ističe liniju. Linija koju on prati i sa kojom manipuliše u svakom obliku, pre svega profesionalno, znalački, i mislim da ova izložba zaista ima svoj nivo. Mislim da je i postavka jako dobra. Radojković izlaže u zemlji, ali i u inostranstvu. Nedavno je bio u žiriju Svetskog grafičkog trijenala u Belgiji, boravio je u Americi na Institutu za grafiku, predstoji mu izložba u Galeriji Akademije umetnosti u Sofiji, radi na Fakultetu umetnosti u Nišu. Grafika je, kaže, medij ravnopravan sa slikarstvom, a poslednjih godina je sve aktuelnija i radi se u svim tehnikama. Grafika je posle jednog dugog perioda stagniranja ponovo doživljava svoju, da kažem, drugu mladost. Mislim da je veliki broj umetnika u svetu koji je posvećen grafici. U njegovom ateljeu ovih dana nastaju novi crteži, kolaži, ali i novi niz višebojnih grafika u tehnici algrafije. U Pirotskoj galeriji njegove radove ljubitelji umetnosti mogu videti tokom naredne dve nedelje.